Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Ovom prilikom ću vam pokazati kako na Facebooku sakriti status aktivnosti na mreži. Pa da počnem. Znači, uđete u Facebook, a zatim sa strane ove tri rane linije, a onda u podešavanje. Zatim idete prema dolje. Kliknete na ovo status aktivnosti. Uđete, bit će vam ovako uključeno, znači iz početka pokažete kada ste aktivni. Pisat će vam vašim prijateljima i kontaktima se prikazuje da li ste aktivni, da li ste nedavno bili aktivni na ovom profilu. Znači ukoliko želite da isključite ovu opciju, da ne mogu drugi korisnici da vide kada ste aktivni, znači samo na ovo kliknete. Pisat će vam, želite da isključite status aktivnosti, nećete moći da vidite kada su vaši prijatelji i kontakti aktivni, kada su nedavno bili aktivni ili da li su bili aktivni u českanju sa vama. Znači kliknete na ovo isključi. Tada, znači, drugi korisnici neće moći da vide kada ste aktivni na mreži, to je na Facebooku, a isto također ni vi nećete moći nigdje vidjeti kada su aktivni. To bi bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav, do gledanja.